Praktično prva zvanična konferencija za medije ženskog rukometnog kluba Bekmet Vukovička Banja uoči početka priprema za takmičarsku sezonu 2017-2018 u kojoj superligaši iz Aranđelovca brani jedan trofej osvojen prošle sezone. Povoda za priču bilo je možda i mnogo ranije, međutim, tek juče je zvanično rešena dilema oko novog trenera kada je u pitanju seniorska ekipa i to je jedan od razloga za današnje obraćanje članova Bekmeta medijima i javnosti. Sa nama Nikola Ivanović, predsednik kluba i Zvonko Paunović, do ove sezone pomoćni trener prve ekipe i trener druge ekipe, od juče zvanično prvi trener ovog kluba. Najpre predsednik kluba Nikola Ivanović, u toku je prelazni rok i brojni pregovori sa sadašnjim, bivšim pa i nekim budućim igračima. Kako ocenjujete ono što je do sada urađeno u prelaznom roku? Mi smo u ovom prethodnom periodu, moram da spomenem da smo malo kasnili zbog te finansijske situacije, nismo znali kako ćemo stajati i onda smo dobili zeleno svetlo od lokalne samouprave da krenemo u pregovore sa svim našim igračima koji su nastupali u prethodnoj sezoni i te pregovore smo priveli kraju, čak smo doveli i dva nova igrača koja su potekla u ovom klubu, to je Katarina Biša Vojčića Stepanović i Jasmina Kukić, sada Kolak. Ja mislim da je to jedno znatno pojačanje i da će nam ciljevi biti da debitujemo među prvih pet, mada ćemo, vidjet ćemo kako se situacija razvija u ovim ostalim ekipama, da li su pojačani, ali vidim da možemo čak i da napadnemo, da odbranimo taj jedan trofej ili čak osvojimo duplu krunu kao 2015. i 2016. Imali smo pregovore vezane za trenera, neke turbulentne situacije su se dešavale, Zvonko je sada pružena šansa, Zvonko je jedan kvalitetan trener, što je dokazao u svom prethodnom radu sa našom drugom ekipom. On je u prethodne četiri sezone sa drugim timom osvojio tri titule prvaka Zapadne Srbije, tako da ovom prilikom želim da mu poželim svu sreću i da nastavi tako dobro da radi. Što se tiče uprave, imat će punu podršku u svom radu. Da ne bude nedoumica, praktično vi ste ponudili saradnju svim igračima koji su prošle sezone branili boje Bekmeta, neki od njih su ipak doneli odluku da nastave karijeru u drugim klubovima. Pa, jedan od razloga zbog čega je to tako jeste, malo pre sam spomenuo, kašnjenje u pregovorima, tako da ne bih rekao da su one željno otišli u te druge klubove, nego baš zbog nedostatka tog vremena, jer je neizvesnost jedan od razloga zbog čega mnogi igrači idu za ponudama koje su im verovatno bolje nego što su imale u ovom prethodnom periodu kod nas, tako da i tim igračima želim sreću u tim klubovima u kojima će nastupati u narednoj sezoni. Biće prilike još za razgovor, pomenuli ste ogromnu podršku lokalne samouprave, Bekmet kompanija koja stoji uz klub i prošle sezone, najvjerojatnije će ta saradnja biti nastavljena i u narednom periodu. Ja se iskreno nadam, što se tiče lokalne samouprave, lokalna samouprava odvaja ogromna sredstva i ja im se ovim putem zahvaljujem zbog toga, ne samo za ženski rukomet, nego za sport uopšte u gradu. Ja moram da napomenem da smo mi jedan ekipni klub koji je najbolji u našem gradu, a jedan od najboljih i u Srbiji, što se tiče ženskog rukometa. Prepoznatljivi smo i na rukometnoj mapi Evrope kao jedan od najboljih ženskih srpskih klubova. Sledeća godina nam je godina jubileja. Sledeće godine slavimo jubilej 50 godina od nastanka kluba i 20 godina debitujemo u Superligi Srbije, što ne znam sad tačno, ali mislim da smo mi i na ISA u kontinuitetu 20 godina u Superligi Srbije. Biće prilike još za razgovor i za analizu prelaznog roka koji je uvek u toku, očekuje se možda i dolazi još nekih igrača, o tome drugom prilikom, a sada novi šef stručnog štaba
Zvonko Paunović. Zahvalio bih i klubu i upravi i naravno ljudima iz opštine koji su prepoznali da pruže mi šansu. Moj ovo prvi klub koji ću voditi samostalno i dobio sam baš klub, najbolji klub, smatram da ću moći da iznesem celu ovu priču. Naravno, bit će tu i problema i svjestan sam toga i da će možda biti i malih negodovanja i mislit će da nisam dorastao tom zadatku, ali moram da napomenem da pre 5 godina kada sam ja došao u ovaj klub na poziv tadašnjeg trenera Slobodana Jedoksića i kada mi je pružena šansa posle 6 mjeseci da preuzmem drugu ekipu, druga ekipa je 3 godine uspela da bude prvak Srbije, da osvoji jedan kup zapadne Srbije. Prošle sezone nismo uspeli da odbranimo tu titulu, tako da se iskreno nadam, nisam se plašio u tom trenutku tog izazova, tako da iskreno kažem, ne plašim se ni ovoga puta, iako naravno veća je odgovornost i znam, svestan sam šta sve može da donese, a i da mi oduzme ovaj prvi angažman. Nećemo puno ovom prilikom o ekipi i tako dalje, ipak neki vaš prvi komentar na ono što zatičete kao šef stručnog štaba. Otišli su prva dva golmana, Ana Kačarević u Medicinar, Karić u Naisu. Desna strana može da bude problematična u smislu levorukog igrača, na tom koji će rešiti da karijeru nastavi u Medicinaru. Stigla su dva iskusna igrača, sa nekima se još razgovara. Ostatak ekipe je isti u odnosu na prošlu sezonu, a poprilično dobro poznajete i čak odlično taj tim, jeste radili kao pomoćni trener sa Maksim. Jeste, stvarno, bez obzira, znali smo u nekoj priči da Ana Kačarević već na kraju sezone da će verovatno otići. Naravno, ja i Ani Kačarević i Marijani Karić i naravno pre svega Ani Tonković želim sve najbolje u njihovim novim klubovima. Naravno želim da budu, da ostvare dobre rezultate, ali ne tako dobre kao što ćemo mi ostvariti, nadam se, u ovoj sezoni i nadam se da će se možda u nekom trenutku pokajati što su otišle, ali nema veze, svako traži gde mu je bolje, mislili su, možda nisu neke devojke bile dovoljno strpljive da sačekaju, iako je sve to odužilo se pre svega, ali nebitno je. Devojke koje su došle, Katarina Stepanović, Jasmina Kukić i nadam se i Ana Stanojlović, isto povratnik, dete iz Aranđelovca, ja se iskreno nadam da ćemo nadomestiti taj odlazak pre svega Ane Tomković. Naravno, mnogo je lepše imati levorukog igrača na desnom beku, ali rukomet je takav, bar sam ja tako i učen i obučan kroz svoju igračku karijeru, gde pravi igrač može da odigra sva tri beka, imate primjera dosta i da sad mnogi treneri i pre forsiraju levoruk igrače na srednjem beku, tako da nekoj situaciji će biti teže, ali mislim da će devojke koje budu igrale na toj poziciji desnog beka uspeti da nadomeste i možda čak i više naprave nego do sad. Naravno, sve to zavisi od trenutka, ali mislim da ja se iskreno nadam da će to biti kako treba. Poslednje pitanje o pozicijama, bit će prilike da se priča o kvalitetu igrača. Da li ste tajno pravili plan priprema? Bilo je razgovora da će klub možda pružiti meni šansu za ovu sezonu, gde, kao što je predsednik Ivanović rekao, sledeće godine 50 godina postojanja kluba i stvarno bi bilo lepo da ako uspemo da prigrabimo taj trofej, bar jedan titula, pa kup kako hoće. Spremao sam, ali pripremao sam u glavi jedan i drugi scenario, jer tako uvek radim i tako sam radio sa drugom ekipom, uvek moram da imam bar dva scenarija. Pripremio sam, pa sam onda saznao da toga nema ništa, pa sam odustao. Sada je opet, vratio sam iz Fioke plan i program, tako da od ponedeljka zvanično, ponedeljak će biti prozivka ovde u prostorijama kluba sa igračicama i upravom kluba i naravno stručnim štabom. Popodne će biti odrađeno testiranje, vidjet ćemo još samo to oko dogovora da vidimo
sad imamo mali problem zbog park je lep, ali sad nam predstavlja problem jer sportisti su volili da se pripremaju u našem parku, sad je dosta otišlo u beton, tako da ćemo verovatno na nekom od fudbalskih stadiona raditi testiranje i od utorka 1. avgusta zvanično krenuti sa radom.